Da. Ali Babić mi je baš brutalan lik i opet ta životna priča iza njega. Da, njega mi je želja dovesti u podcast, imamo jako puno za pričat. Ima jedna isto situacija, on je radio koredar, znaš. Da, znam, ja sve njegove podcaste. Da, radio u jednom noćnom klubu i onda je prebio nas troje. Nas troje, da. Dobro, ja sam u biti još i nisam dobio toliko, ali ove moje knockdowna i to, pa je onda to još eskaliralo. Može malo detaljnije. Pa to čuvam za svoj podcast ako ikad dođe da uđemo ovoga, ali sumnjam ja da se on tog sjeća, ali... I kako udara? Kažem, mene nije full pogodio tako nešto, to više bilo naguravanje, ali ovo što sam vidio, ova svoja dva frenda, dosta dobro udara, da. Dosta dobro, s tim da to... Hoćemo pitat? Da, pitaj, s tim da to još nije bilo u njegovom primu, ja mislim da je on tek sad u primu, iskreno. Ali mi se sviđa ovako, sviđa mi se i ko persona, sviđa mi se i ta cijela njegova, i šta si rekao, i priča, i iako možda na duže staze to nije najpametniji način boksanja možda, sviđa mi se šta sve ili ništa, nema dosadnog meča. Da. Buraz, idemo, i šta ova zadnja ili predzadnja borba, bio je knockdown prvih 10-15 sekundi. Mislim, Isuse Bože, koji kurac, lik se digo, ja mislim da je svih 12. Zaminirao je, svaka borba zaminirao. Da, znači stvarno izgurao do kraja i tu se u biti borac naš prepoznaje i cijeni do samog kraja da ideš.